Da domaća hrana ovako selo i grad spaja. Hvala ti, Slavice, domaćice, izvini što sam bila malo navaljala i razmažena. Idem ja sve da kažem Željku, Debeljku i poneću džama. I Željko, ide krema! A Željku, Debeljku smo pripremili jedno lepo iznenađenje. Lepo iznenađenje za osveženje. Čujem da ste mi pripremili neko iznenađenje, jel? Da. Za moj stomačić, pravo osveženje. Pa spremili smo ti kako da ne, od majke prirode najbolje. Ajde se žmuri, sklopi oči. Sklopi oči i rukama zatim oči poklopi. Poslušaj muziku, lagano se opusti i ovim zvucima prepusti. Sada će se moja željica ispuniti i to iznenađenje će moj stomačić. Poslušali smo šta nam je priroda rekla. Za debeo stomak spasioci su šargarepa i cvekla. Šta? Šargarepa i cvekla. To što vi pričate, to nije na mestu. Ja sam se poradovao pljaskanici nekog testa. Ma kako test? E pa sada će se tvoj stomačić lepi obradovati ovoj seckanoj šargarepi. Recite mu da proba. Da jedete vi šargarepu? Ajde probaj, Željko. Da probam? Ajde. Može, ovo područje nije tako loše. Pa sada će Debeljku da smrša brže jer će povrće stomak da mu sastruže. Nego šta? A da. Zakletvu dajem, tako mi hrane, umesto mesa, ješću banane, pustit ću kosu, da budem kršav, smanjit ću stomak, da budem kršav, zato pred svima, sada ću reći, da posle jela, ja neću leći, i verujte mi, manje ću jesti, i posle jela, neću ni sesti, zato pred svima, sada ću reći, da posle jela, ja neću leći, i verujte mi, manje ću jesti, i posle jela, neće ni sesti. Cure i škole, ponešto mršave, dečake vole, upitat će se ko